Zdravo svima i dobrodošli u još jedno izdanje HR for world -a. Ja sam vaš današnji domaćin i moje ime je Jelena Blažić. Ja sam po profesiji HR konsultant i volim da se predstavim kao neko ko voli da radi sa liderima i sa mladim HR profesionalcima i pomažem u tome kako da najpre zaposle i izgrade svoj tim Zatim kako da taj tim razviju, neguju i onda kad imaju tako lep tim i da ga zadržem. A moja današnja gošća je prije svega moja prijateljica, a onda i saradnica Vesna Milutinović. Vesna je master psiholog, a njena pasija i njena polja ekspertize su trening i razvoj, edukacija zaposlenih, individualni i timski coaching. Vesna, dobrodošla. Hvala puno na pozivu. Dobar dan svima. E, Vesna i ja smo naravno ovaj, pripremajući se za ovo izdanje HR for Worlda imale nekoliko tema na umu u kojima želimo da pričamo, zapravo mnogo više od nekoliko, ali smo se nekako odlučile da pričamo o feedbacku. E, ova tema je izuzetno detaljno obrađena i od strane lidera i od strane HR menadžera i mislimo da se dosta priča o tome zašto je važan feedback, koje su neke dobre tehnike i dobre prakse davanja feedbacka. Tako dakle, da Vesna, ja zapravo nećemo pričati danas o tome. Mi smo više htjeli da sagledamo ovu temu iz nekog malo drugačijeg ugla. E, tako da dakle, Vesna, ja želimo pre svega da pričamo o uslovima za kreiranje feedback kulture u kompanijama. Zatim želimo da pričamo o tome zašto i menadžere i zaposlene vrlo često boli stomak kada treba isporučiti ili kada treba čuti povratnu informaciju. I na kraju krajeva želimo da pomenemo jedan malo drugačiji pristup feedbacku. Konkretno da pomenemo koncept feedforwarda za koji znamo da se, da li u potpunosti ili u nekim delovima, već pomalo primenjuje u kompanijama kod nas, ali isto tako i da se o njemu još uvek nedovoljno priča i da prosto ima nekih prostora ove, razgovarati, razgovarati na tu temu. E, tako da, evo odmah da otvorimo, što se kaže, first things first, e, feedback e, kultura u kompanijama. E, mislim da nekako svaka, e, svaka kompanija e ovaj u, u svakoj kompaniji negde postoji svest o tome koliko je važno razviti e, i negovati kulturu feedbacka i negde moje iskustvo kaže da se tu zaista ulaže e, i e, resursa i vremena međutim e, vrlo često i onda kompanije negde i smatraju kao da okej okay, mi imamo razvijenu e, feedback kulturu i negujemo je međutim onda kad mi zagrebamo malo dublje ovaj često se dešava da to baš i nije slučaj Vesna, šta ti kažeš, šta su neki najčešći razlozi i koji su u stvari predoslovi da mi uopšte pričamo o razvoju feedback kulture? Proces samog davanja feedbacka je izuzetno tanan i zbog toga je potrebno da odnosi unutar kompaniji budu zasnovani na poverenju. Dakle, da kompanija ceni zalaganje, da ceni razvoj zaposlenih da je to učeća organizacija koja zna da su greške sastavni deo rade i funkcionisanja i da ona upravo služe da se iz njih mnogo toga nauči. Dakle, potreba nam je odnos poverenja lidera i zaposlenih, da se neguje otvorena komunikacija, da takva bude organizacijona kultura, da se ceni transparentnost, taj otvoren odnos, da razmana informacija postoji, da postičemo jedni druge, da se razvijaju, da učimo i da u organizaciji bude zastupljeno više pravi timski rad, a manje kompetitivnost u organizaciji. To bi negde bilo, da kažemo, neki važni predoslovi za kompaniju kako bi razvila feedback kulturu. Ono što sam već napomenula jeste upravo ovo poverenje. Dakle, poverenje je ključan pokazatelj psihološke sigurnosti zaposlenih u jednoj kompaniji i upravo e, ova psihološka sigurnost utiče na samo angažovanost zaposlenih. Poverenje pomaže u stvaranju okruženja psihološke sigurnosti, dakle gde će se članovi tima, dakle sami zaposleni, osjećati da je sasvim u redu i čak i poželjno da postavljaju pitanja da dele svoje neke nedumice, brige i da dele ideje. S tim u vezi brže i bolje, kvalitetnije će završavati poslove, a odnose koji će se razvijati će biti, da kažemo, prijateljski i puni poštovanja. Kako bih rezimirala ovaj odgovor? Dakle, potrebno da imamo učeću organizaciju, da se greške ne gledaju kao greške, nego prostor za razvoj i da postoji ta psihološka sigurnost u kompaniji gde vlada uzemno poverenje. Da, baš mi je super što si pomenula psihološku sigurnost. Ovaj, znamo da je ona preduslovela i za angažovanost, i za motivaciju, i za, neki, za nekog um, out of the box thinkinga u, u, organizaciji. I evo, I evo je sad uh, i u kontekstu uh, građenja feedback kulture. Ovaj, psihološka sigurnost je meni vrlo interesantna tema i ovaj, vraćam, vraćam nas odmah na, na, na našu izvornu temu. Evo samo da pomenem, ovaj, mo, mogao bi biti... Um, materijalo za čitavu jednu HR for World epizodu definitivno. E sad, ovaj ako pričamo o situaciji da nemamo još uvek razvijenu feedback kulturu, onda se najčešće taj momenat komuniciranja povratne informacije između menadžera i zaposlenog dešava u okviru performance review ciklusa, a najčešće znamo da je to ili jednom godišnje ili dva puta godišnje i mi onda u suštini imamo ovaj, dve strane u procesu koje nisu naviknute na proces, pogotovo ako pričamo o tome da treba isporučiti neku neprijatnu informaciju u smislu neku kritiku ili nešto tog tipa i onda se dešava da obe strane i ova koja treba da isporuči povratnu informaciju i ova koja treba da čuje, vrlo često čitavog tog procesa boli stomak. Šta ti misliš o tome? Apsolutno se slažem. Jedna i druga strana je upravo u tom neprijatnom osjećaju. Svi mi volimo da čujemo pohvale o svom radu. Doduše, neki od nas imaju neprijatnost kada su pohvale u pitanju. Međutim, ovaj, pohvale služe da druga strana zna šta je poželjno da ona zadrži u poslu kao praksu i kao način rada. Pohvale takođe služe i kao neka vrsta motivacije, podstrek da e, imamo uverenje da druga strana priznaje rad samog zaposlenog u vidu motivacije. To što se tiče pohvala. Veći problem je kada se radi o nekoj negativnoj oceni, odnosno sa opštavanjem negativnog feedbacka, odnosno kako si rekla kritike. I upravo ovaj, ponovit ću i strana koja treba da saopšti ne želi da saopšti negativan feedback, a strana koja treba da čuje ne želi da čuje taj negativan feedback uopšte ili ne želi da čuje od nas, ukoliko smo mi u poziciji lidera. Boli nas stomak jer nam je mnogo teško da mi kao lideri budemo direktni. Plašimo se da ćemo promeniti i pogoršati odnos sa zaposlenima, imamo zaista dozu neprijatnosti, da strah kako će zaposleni da reaguju, kako ćemo da sastavimo rečenicu, na koji način, da li će taj način biti ispravan da nas druga strana zaista shvati onako kako smo želili to da kažemo sa pozitivnom namerom a s druge strane osoba koja sluša povratnu informaciju, kod nje mogu da se jave niz, niz otvora. Mm -hmm. Da, mogu da, mogu da zamislim da je osoba koja e, treba da čuje feedback, ovaj, je li u naš, na, našoj ljudskoj prirodi jeste da imamo tu neku sliku o sebi koju želimo da sačuvamo i sad potencijalno taj feedback može da je naruši a onda druga strana koja treba da isporuči ovaj, e, povratnu informaciju može da ima strah da tu drugu stranu uvredi, povredi i tako dalje. Tako da, verujem, to su ja neki od otpora, ali sam sigurna da ih ima još.